Danas ovde imamo jednu akciju, moj grad, moj klub, početak nečega što će, nadam se, trajati. Znači, mi u fudbalskom klubu Radnički imamo jedan ozbiljan problem, a to je sportski, nemamo dovoljno osvojenih bodova. Ali čini mi se, to možemo nekako da rešimo sa vremenom, a još veći problem je što u našim omladinskim selekcijama nema dece. Nema piroćanaca, nema kvaliteta, nema kvantiteta. Znači, prošle godine čini mi se da smo u omladinskoj školi imali trojicu ili četvoricu, ove godine jedan ili nijedan. Znači, to je katastrofalno stanje i želimo da to promenimo. Želimo pre svega da obnovimo fudbalsku školu Radničkog. Iz te masovnosti bi trebalo da proizađe i dobar rad i kvalitet i da dođemo opet do onoga što smo, čini mi se, godinama želeli, nikako da uspijemo da 7-8 igrača iz omladinske škole dođe da igra za prvi tim. Znači, mi večito jurimo za nekim igračima, ponekad i nedovoljno kvalitetnim za Radnički. Mislim da je mnogo bolje da imamo svoje igrače, svoje fudbalere. I kažem, kroz ovu akciju, koja možda za sada ima simboličan ovaj karakter, ali trajeće, sigurno će biti još tih akcija, upravo želimo, kažem, pre svega masovnost, a iz te masovnosti, nadam se, biće. Samo da vas pitam još nešto. Ovo sam shvatio kao početak stvaranja jednog sistema, ozbiljnog sistema za negovanje kadrova. Da li možda u ovoj situaciji sada bi možda bilo svrsishodnije da se obratite deci osnovnoškolskog uzrasta, jer verujem da među njima ima i tekako talenata baš za fudbal? Pa ja sam već rekao da je ovo simbolično početak, da ova deca zavole fudbal, da zavole fudbalski klub Radnički i da budu bukvalno naši članovi. Sledeća akcija će biti obuhvatit će te starije generacije, tražit ćemo talente i prioritet će naravno biti Pirot. Ali evo, mi smo juče imali jednu utakmicu igranu u Prokuplju. Želimo da iz regiona, da iz naših okruga na kraju krajeva pokupimo sve talente i da to bude, kažem, jedna politika kluba. Neophodno je vreme, mi sad možda plaćamo ceh nečega što nije rađeno pre nekoliko godina, ali ako sada krenemo da radimo onako kako treba, treba će opet 2, 3 ili 4 godine da napravimo neki rezultat kada su omladinci u pitanju. Sve ovo što radimo, naravno, ne bi moglo da se radi da nema finansijske podrške grada. Znači, čini mi se da smo mi klub, i ne samo fudbalski klub Radnički, nego i svi ostali sportski klubovi imaju jako, jako stabilnu finansijsku situaciju. Čini mi se mnogo bolju nego drugi klubovi u Srbiji. I to je jedna osnova da možemo da radimo, da planiramo sve ovo, kažem, što sada radimo. Svrha, na kraju krajeva, kažem, ovaj novac iz budžeta koji dolazi je da što više mladih učimo i evo, zahvalan gradonačelniku za ovu vrstu pomoći.